Svečanom ceremonijom u Tokiju juče su završene 32. olimpijske igre na kojima je učestvovalo oko 11.000 sportista i to bez publike. Naši sportisti vratili su se sa 9 medalja, što je ujedno i medalja više u odnosu na Rio. Bravo za naše sportiste. To sam rekao i na početku emisije. O zatvaranju, uspesima i emocijama sa olimpijskih igara pričam sa sportskom novinarkom Miljanom Rogač. Dobar dan, dobrodošli u 150 minuta. Dobro večer iz Tokija. Bolje vas našla. Može i dobro večer. Može i dobro večer. Dok nekom ne svane, drugom ne smrkne. Mada je nama svanulo kada je sport u pitanju, ja bih rekao. Nalazite se na aerodromu, ako se ne varam. Da li ima naših? Jeste, da. Pa čekamo let. Mislim da se oni i dalje čekiraju, pošto smo mi novinari prvi prošli. Kako je izgledala završna ceremonija olimpijskih igara? Da li je to nešto što je trebalo ispratiti? Pa iskreno bilo je zanimljivije otvaranje, zato što na zatvaranje je bilo mnogo manje sportista, tako da je bolji utisak bio sa otvaranja. Kako su naši sportisti, kako izgledala ta završna ceremonija kada su naši sportisti u pitanju? Da li su zadovoljni brojem medalja i učešćem na ovim godišnjim igrama? Pa jesu, naravno. 9 medalja je stvarno ogroman uspeh i oboren je taj rekord iz Rija, tako da sigurno da svi koji su osvojili medalje su prezadovoljni, a oni koji su ostali bez njih baš i nisu. Kako vama novinarski to izgleda? Da li ste vi zadovoljni načinom i tretmanom u Japanu tokom olimpijskih igara? Jesmo, stvarno sve bilo super. To bi bilo neizvesno zbog korone kako će se dešavati sve, ali mi smo prezadovoljni i presrećni i stvarno jedne onako emotivne olimpijske igre, pre svega zbog svih oproštaja naših velikih sportista i zbog tih medalja, tako da vraćamo se stvarno kući zadovoljni. Mi smo ovde preplakali neke izgubljene mečeve i neke propuštene poene i sad me zanima vaš ugao novinarski. Kako je to izgledalo tu u Japanu kada ste na izvoru informacije? Jo, je bilo i ovde mnogo suza, stvarno. Emotivno je bilo i zbog poraza, a i zbog pobjeda. Tako da sve, verujte mi, još emotivnije je bilo ovde nego preko TV-a. Miljana, hvala najlepše na uključenju 150 minuta. Srećan put, odnosno dobrodošli nazad u Srbiju. Kada budete došli, ja sam siguran da našim sportistima, a i vama zajedno sa njima, spremamo jedan veličanstveni događaj. Hvala vam puno, vidimo se.